Čele kod Donjenu Slatinu stradale sinoć od mečke. Evo ih. Sve je razbacano, sve je razjađeno. I ovako već danima. Meštani sela Slatina na samo 20 km od Novog Pazara strahuju zbog medveda koji im uništava gazdinstva. Evo vidite, spreću mene moja kuća, a ovde je medved dolazio 100 metara vazdušna linija. Eto, to vidite sami. Šta je i kako i samo zvuke smo čuli pro noći i kuća šta su radila, ali ne znamo čem se radi dok nismo videli. Jer to stvarno je bilo užas. Kad smo to videli, kad smo čuli, ali ne smo znali šta je, do čega je to uzrok i šta je pojme kad smo videli, saznali smo da je mečka. I došla, ja verujem da ona tu sedela jednu, tri, četiri noći i se ne vraćala. I sve ima otud, valjda je ulazila i ovde izlazila i preko sela išla gore. Nakon što je medved uništio košnice sa pčelama i skoro sva stabla šljive, meštani se sa razlogom boje trenutka kada će napasti stoku ili ljude. Posebno brinu za decu koja kilometrima pešače lošim putem do škole. Ponekad ja vodim to dete, ponekad moj komšija, ponekad moj sinovac. Mi smo ovde mešavita sredina. Pet kuća ima Srba, pet muslimana. Slažemo se kao jedno. Znači, vodimo kako ko stiže deca u školu. On je trenutno najmlađi đak jer moramo da ih vodimo. Zbog čega? Prvo, mi da imamo bolji ovaj put koji ste snimili, mi bi vodili to dijete sa autom, mnogo bi nam bilo lakše, mnogo bi nam bilo rasterećenije. Ovako ne može da se vodi sa autom, mnogo loš put, moramo pešice. Šta ako ga ta medved se je pojavio, evo ima jedno 4-5 dana u ovo naše selo. To šljive, krava, ovca, to je sve sitno za dete. Šta ako napane nečije dete? Izgubimo nečije dete u oselu. Znači, ne treba nam ni život, ne treba nam ništa. Ja sam već 8. razred, ovo mi je 9. godina i preškolsko idemo ovde. Svaki dan idemo stalno po grupama, idemo svi zajedno, ne odvajamo se, uvek idemo isto vreme i sve tako stalno idemo, imamo oko 3 km, meni oko 3 nešto, a ima i osobama koji su oko 3,5 km do škole. I svaki dan idemo tako. Ponekad dođu da nas uzmu na bagri kad je ono, baš se plašimo od medveda i zato idemo u grupicama stalno. Ni najstariji meštani ne pamte da je ovde nekada bilo medveda. Obraćali su se, kažu, lokalnoj samoupravi i lovačkim društvima, a jedino što su im rekli je da je medved zaštićena vrsta. To ne može da veruje da se desi. Do tada ostaje im da se nadaju da će ova zver iz sela Slatina sama otići. Za Kurir televiziju, Emir Ličina.